Šalom i dobrodošli na Via Rafta Izrael, jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj dr. Baruch deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruch je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izraelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrejskom jeziku, dr. Baruch je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. We know that in real estate... Znamo da u nekretninama ljudi uvek govore o lokaciji. Lokacija, lokacija, lokacija. A ta lokacija može u velikoj meri da utiče na cenu. Kada proučavamo Božju reč, također moramo obratiti pažnju na lokaciju. Jer nam ta lokacija često daje uvid kako bismo mogli da razumemo odlomak pisma kojeg čitamo i da možemo razumeti i pomoću odgovarajuće poruke koja treba da nam se prenosi. Još uvijek smo u našem proučavanju knjige Evanđelja po Marku, drugo poglavlje, a sada ćemo da vidimo neke zanimljive karakteristike Mesije i zapravo koga on hoće da dosegne. Jedna od stvari koju stalno moramo da pratimo je sledeće. Da li bi ja bio kandidat za učenika Mesije Šue? Da li bi me pogledao i želeo da mi služi? Da mi govori da ima kontakt sa mnom? Da li je to što je privuklo određene ljude kod Mesije i šta je nateralo Mesiju da se poveže sa njima? To su neke od stvari koje možemo videti u Evanđelju po Marku, drugo poglavlje, a sada smo spremni za 13. stih. Počnimo tu. I opet je otišao pored mora. Ja sam na početku već spomenuo kako je lokacija veoma važna. A razlog zašto sam to rekao je zato što je ovde važna lokacija. On je pored mora, tačnije pored Galilejskog mora, i nekoliko puta smo videli da to područje je područje koje će Mesija upotrebiti da sebe otkrije. Ne samo sebe, već i svoje ciljeve. Zašto je poslan na ovaj svet? Tako da ta lokacija uz Galilejskog mora je od vitalnog značaja. Čitamo i čitali smo dalje da cela ta gomila ljudi je tu došla k njemu, a on šta je on radio, on ih je poučavao. Ovde je opet naglasak na istinu. Akcenat je na otkrivanju Božje svrhe, planova Božje istine, kako bismo mogli da odgovorimo na pravi način. Dakle, jedna od prvih stvari koju želim da vidite je ova. Ako vi mislite da će se Bog kretati u vašem životu, delovati, morate se zapitati da li ste vi spremni da odgovorite na njegov poziv. Odgovarajući. Prečesto mi razmišljamo kako Bog treba da se ponaša, šta će On učiniti za nas, umjesto da shvatimo da On traži bogobojazne ljude i odgovore od nas, odgovore poslušnosti. Takav odgovor je nemoguće učiniti ako ne znamo njegovu istinu. Dakle, u ovoj velikoj gomili ljudi ovdje je važan pridev, a ta reč je sve. Svo mnoštvo, svi koji su imali neki kontakt sa Mesijom u ovom kraju, svi su zapravo izašli jer su želeli da nauče Božju reč, istinu Mesije iz Izraela. I on ih je poučavao, 14. stih. I on je krenuo dalje, znači da je išao još dalje i video je pojedinca. I taj pojedinac se zvao Levi. Bio je sin, doslovno kaže, sin, to jest Levi, od onoga koje se zvao Kafaj. Kafaj nije bio, zapravo bio je čovek, a sin ovog čoveka, zašto se zvao Levi? Verovatno zašto što je iz levitske porodice, to jest od plemena Levija. Zaustavimo se na trenutak jer moramo da shvatimo da ta porodica Levita ima poseban poziv na svoj život. I koji bi to poziv poseban bio? Oni su trebali da služe Bogu. Dakle, moramo da se zapitamo i reći da li je ovaj pojedinac sledio taj poziv. Pa dok čitamo, mi saznajemo da nije.
ovo jedno ime po imenu, ovaj jedan po imenu Levi, šta je radio? Sedeo je i tamo je zapravo jedan predlog. Sedeo je na carinu. Dakle, u vašoj Bibliji verovatno piše porez ili nešto slično, poreznik. To je u redu, ali ne piše da je sedeo na poreskoj upravi, već da je verovatno spominje njegovu rukovodeću poziciju. Mi sad ovdje imamo jedan problem. Jer poreznik koji nam se ovdje otkrije u ovoj reči je u osnovi bila rimska vlast. On je radio za neprijatelj. Prikupljao je porez ne za dobrobit svog naroda, jevrejskog naroda, za koga je bio pozvan da bude blagoslov u služenju, ali nekako je postao izdajnik svoga naroda. I sada je služio neprijatelju, tlačitelju. A Mesija priđe njemu i primeti šta on kaže. Veoma jednostavno mu kaže, sledi me. I ustao i pošao je za njim. Sad, ta pozicija poreznika obično je bila vrlo bogata. A kako su se obogatili, zapravo potiče od izvora pravnog iznuđivanja. Jer bi im rimska vlast rekla, ovo je vaše područje i treba nam ovoliko novca ovog mjeseca od vas. I šta god su oni skupili, sve dok su sakupljali taj iznos, bez obzira što je bio i višak, to je bila njegova plata. Imali su rimsku vojsku da utiče na one koji nisu želeli da daju. I mogli su davati naređenja, mogli su da kažnjavaju, imali su veliki autoritet. Dakle, ako vam nije smetalo da ste odmetnik, ako vam ne bi smetalo da vas vide kao izdajicu svog naroda, onda bi ovo bio dobar posao. Ali da vas pitam nešto. Da li je to bio pogodan posao za nekoga ko je levit? A odgovor je apsolutno ne. Pa zašto je onda to on radio? Zašto se pobunio protiv svog naroda? Zašto je radio protiv njih? Ako potražimo negde drugde u pismu, ustanovit ćemo da je često pobuna rezultat osjećaja odbačenosti. Kada se dete osjeti odbačeno od roditelja, ono će se pobuniti protiv njih. Jedan od najboljih primjera toga je Avesalom u jevrejskoj Bibliji, u knjizi Samuela, druga knjiga Samuilova. Mi to možemo da vidimo. I zbog ove pobude koju je on počinio, koji je bio uzrok tome? Njegov otac ga je odbacio. Dakle, vrlo je verovatno da će ovaj Levi biti takav jer se osjećao odbačenim i zato se pobunio protiv njih. Osjećao se kao odmetnik. I šta se dešava? Pa nemojte ovo da propustite. Znao bi malo o ovom zvanom Ješuji. On je bio iz oblasti, čuo je priče, vidio je veliku gužvu koja ga sledi, a sada ovaj koji je bio poznat u ovim delovima, koji je imao takvu reputaciju, dolazi do Levija, čovjeka koji se osjeća odbačenim i odmetnutim. Možda i veoma bogatim, ali nije bio zadovoljan svojim životom. I prva prilika da mu neko dođe i poveže se s njim i obrati pažnju na njega i kaže sledi me. I šta se dešava? Odmah u tekstu piše, on ustaje i sledi ga. 15. stih. I došao je do toga, zapravo shvatio sam da u mnogim engleskim biblijama će da se prevede na taj način da je Ješua bio u kući Levija i večerao. Pa ne može to da se pretpostavi, ali doslovni prevod poput Longovog bukvalnog prevoda kaže da se ne zna u kojoj kući je bio i kod koga je jeo. Jer jednostavno piše i desilo se da je bio u kući. Kod koga ne znamo. U čijoj kući ne znamo. Ali ako želimo da iskoristimo neke duhovne pokazatelje za tumačenje Svetog pisma, ko je primarni bio u ovoj knjizi? To je naravno Ješua. I zbog toga bi bilo verovatno da nam govori da je Ješua jeo, da zapravo večera u kući
svojoj kući. I tamo u njegovoj kući, ko je bio? Mnogi od poreznika, grešnika bili su tamo gde je bio Ješua, zajedno sa Ješuom i njegovim učenicima. Ono što želim istaći je ovo. Ješua je razgovarao sa jednim pojedincem, a kad je Levi odgovorio, verovatno nije došao sam. On je napustio taj posao iznude, taj posao izdaje svog naroda, jer mu je neko pružio malo pažnje. Neko je bio spreman da ga primi. Došao je i nije došao sam. U tekstu piše da je s njim bilo mnogo poreznika. I to ne samo poreznici, već i drugi pojedinci koji se u tekstu nazivaju grešnicima. Ja sam vas ranije pitao, da li ste primerni da bi Mesija želeo da ima vezu sa vama? Da li ste neko sa kim bi se on povezao, sa kojima bi se družio? Pa šta nam tekst govori u ovom odlomku iz Svetog pisma? Hajdemo dalje. Također u tom istom 15. stihu kaže da je bilo mnogo onih koji su ga sledili. Mnogi od poreznika, mnogi grešnici, odmetnici društva i također na ovom mestu je bila i druga grupa ljudi i oni gledaju, pogledajmo stih 16, ovo su bili pismoznanci i fariseji, književnici. Oni su ga videli da jede sa grešnicima i poreznicima. I oni su rekli njegovim učenicima. I sad je ovo jako zanimljivo, jer jedan od važnih principa judaizma je ne govoriti lašon hara. Lašon hara je kada kažemo nešto o nekom drugom, a ako bi neko čuo, da će manje misliti o toj osobi, o osobi o kojoj bi se pričalo. U judaizmu je to zabranjeno, ali ipak vidimo fariseje i književnice kako idu iza leđa Ješue i kritikuju ga, govoreći kako to da ova jede sa poreznicima i grešnicima i odmetnicima društva. Sad ovde nas nešto uči o religioznim vođama. I nažalost, često i u našem vremenu je to tako. A to je da oni koriste religiju kako bi pobegli od društva, da bi se odvojili i da bi napravili sebe boljim od drugih. A to nije ono što Mesija je hteo da donese. Ako pogledamo, zbog toga što je na jednom mestu, zapravo u 16. stihu, on kaže, rekao je svojim učenicima, gde je bio sa poreznicima i grešnicima da jedu, pa su to mislili na negativan način, pokušavajući da ga sruše. Ali 17. stih govori o tome da Mesija to čuo. I Ješu je čuo i rekao im je. Ono što mi se sviđa kod ovoga je da on nije rekao nešto negativno protiv njih, već je rekao nešto ispravno prema njima, a to nije bilo nešto što bi ih odgurnuo. Nadajmo se da će ih to navesti da se preispitaju osjećanje svoga srca. 17. stih, a Ješua ili Hrist ih je čuo i rekao im je da su jaki. Sada shvatam da će u većini Biblija reći zdravi i bolesni. Ali bukvalno, ako na tu reč budemo pažljivo obraćali pažnju, reč je esku, a znači oni koji su sposobni, oni koji su jaki, oni koji su u stanju da učine nešto. I to je vrlo pozitivan opis u toj reči. Dakle, u ovom pasusu kaže, oni koji su sposobni, oni koji mogu, jaki, nemaju potrebe za lekara. Ali, bolje rečeno, i ovo opet vaša Biblija verovatno kaže bolesnima ili slabima, ali bukvalno je reč kjahos, cijakos, koja dolazi od reči zlo. I ono što on kaže ovde je ovo, oni koji su sposobni činiti dobro, koji su jaki u pravednosti i prikladni su za Boga, nemaju potrebu za duhovnim lekarom, to jest Mesijom. Već su to oni koji se nađu usred greha. Ovo su oni kojima je potreban Mesija. Evo ovde u čemu je reč, i to je ovo. Ako zaista razumemo Božije otkrivenje, a ono što mislim pod tim je, ako mi razumemo Toru, Tora nam govori
koja su Božija očekivanja za čovečanstvo. Tora nam govori šta da radimo, a šta da ne radimo. A kada to primenujemo u svom životu, ono što mi nalazimo veliku potrebu, jer ne možemo da ispunimo ono što nam Tora nalaže. Ako ste mudri, ako na sebe gledate iz Božije perspektive, shvatit ćete da niko nije jak. Niko nije sposoban da služi Bogu onako kako Bog zahteva da mu se služi. Sjetite se Jošue u posljednjem poglavlju njegove knjige, knjiga Isusa Navina, kaže: ko će služiti Gospodu? I svi su ljudi rekli: mi ćemo. A šta je on rekao? Niste sposobni za to. Drugim rečima, i ovo mi se sviđa, ovo predavanje koje sam jednom prilikom čuo od rabina na tom pasusu u pismu, postoje određena mjesta gdje bismo kad čitamo rekli: bilo je dobro vreme da se zavapi, da zaplače: Bože, pošalji nam Mesiju sad. U ovom rabinskom predavanju koje sam čuo, to je bio odlomak kojim se bavio. Govorio je kad je Jošua, Isus Navin, decu Izraelu izazva i poziva da se pokore Bogu, jer je Bog ljubomorni Bog i da neće oslabiti u grehu, da nas neće smatrati odgovornim za naša dela, i to je vreme kada treba da zavapimo za Mesijom, jer ako je Bog pravedan, potpuno pravedan, mi ćemo se onda naći u nevolji. I šta se dešava? Ljudi su tada rekli: o, mi možemo, nažalost ovdje poreznici i fariseji, rekli su, nije dobro što radi, jer znali su da oni nisu jaki, ali problem je u tome što u pismu fariseji su smatrali da oni ne trebaju Mesiju. To nas zapravo dovodi do pitanja: šta je sa nama? Šta je sa vama? Da li vi mislite da ste oni jaki koji nemate potrebu za Božjom milošću, Božjom blagodaću i saosećanjem? Da li razumete da ste slabi, da niste sposobni služiti Bogu na pravilan način koji On zahteva? Pa, pređemo na 18. stih. Sada je nekako utihnuo tu kritiku i nije dugo trajalo, jer su našli i drugu stvar da ga kritikuju. I to je nešto što se moramo zapitati. Da li imam kritički duh? Stalno tražim načine kako odbaciti druge. I to je ono što su počeli da rade. Da bi srušili Mesiju, šta su rekli? Pa 18. stih. I učenici Jovana i Fariseja postili su. Znači, oni su nekada postili, i to je bila tradicija koja je bila stara 2000 godina, i neke čak i danas prate tu tradiciju svakog ponedeljka i četvrtka. Ali ipak ti ljudi su postili redovne postove i oni su došli, ti pojedinci, i rekli su: zašto Jovanovi učenici poste i fariseji poste, ali ti i tvoji učenici ne postite? Sad se post doživljavao kao pobožna stvar, ona koja je pokazivala poniznost, ali ako ste to učinili na javni način, zaista je ukorenjena u ponosu. Pa su rekli: znate, ne vidimo da oni poste kao što postimo mi na javni način. Zašto oni ne poste? Evo ovdje, umjesto da se Mesija razljuti, umjesto da Mesija kaže nešto što bi ih iznervirao, šta je on učinio? Otkrio im je veću istinu. Koristio je opis koji su trebali razumjeti. Sad, jedna od tačaka koju trebamo shvatiti je da se Mesija nije ponašao samo na način koji jeste bio, nije samo činio dela koja je Mesija očekivao da izvrši kada se otkrije po Svetom pismu, ne samo da je rekao stvari koje su se od Mesije očekivale na osnovu biblijskih stihova, već je Mesija učinio mnoge stvari i rekao mnoge stvari koje su zasnovane u narodu, religioznih očekivanja tog naroda. Neka od tih očekivanja nisu bila ukorenjena u pismu, već ukorenjena, kao što rekoh, u drevnim predanjima. A jedna je ta ideja da Mesija bude mladoženja ili zaručnik. Sad ovdje postoje neke stvari
koje nazivamo drevnom tradicijom, koje naglašava opis, ovaj naslov Mesije. I zato je to izabrao kako bi im preneo ko je on. Pa pogledajmo ponovo 18. stih. Oni počinju da ga kritikuju i njegovi učenici zbog toga, i njegove učenike zbog toga što ne poste i šta on govori u 19. stihu. Ješua im je odgovorio i rekao, kaže, sinovi koji su sa zaručnikom, termin si najviše ima veze sa idejom svadbene gozbe, a bila je i određenih praznika koji bi pomogli mladoženji da uradi sve što je trebao da uradi i pripremi se za svadbu. Dakle, tu je bio mladoženja i bilo je ono što bismo zvali njegovi prisutni ili svatovi. Umjesto da koristite te reči pratioci ili svatovi, on koristi reč sinovi. Zašto? Pa rabini bi nam rekli, da bismo razumeli, trebalo bi u stvari shvatiti da smo naslednici. Onaj koji će dobiti nešto od onih koje je služio. Pa zato pogledajmo 19. stih. Mesija odgovara i kaže, sinovi koji su pozvani na svadbu, oni nisu u stanju da rade sve vreme dok je, da sve stvari koje, dok je mladoženja sa njima. Naime, šta on zapravo ovde kaže? Kada mladoženja je sa njima, oni ne poste, ali kada ga uzmu od njega ili odvedu, onda će oni postiti. Ono što je on u stvari njima pokušavao komunicirati je svoj identitet. Zašto koristi izraz mladoženje ili zaručnik? Pa znamo, postoji nasledna veza između uspostavljanja Kraljevstva Božijeg i ovog koncepta svadbe i onoga koji daje povod, to je onaj koji sve pokreće za taj svadbeni obred i to venčanje za mladoženju. Onaj koji je rekao da je vreme blizu, a on bi naložio svom onima koji su prisutni da rade do tog vremena, dok se ne završi, to prisustvo nije moglo zapravo ništa drugo. Mogli su samo da se koncentrišu na sve što su doživljavali, a to je rad, radost i ljubavi prema svom prijatelju mladoženji. Mesija je hteo da im kaže, znači da je pred to vreme posebno vreme. I šta je i koje je bilo ovo vreme? Bilo je vreme kada se priprema za uspostavljanje Božijeg carstva. To je ovo veliko venčanje, to jest ova velika svadba koja će se dogoditi. Još jedna stvar pre nego što zaključimo. On je pominjao stalno koncept posta i post ima svrhu. Svrha posta je da oslabi telo i da pokaže kako bismo mogli biti jaki u duhu. Svrha posta je bila da se približimo Bogu, a ovdje je problem. Oni su govorili o tome koliko često oni poste. Postimo? Jovan, učenici njegovi su postili, Jovan Krstitelj, ali nisu mogli da budu u stanju da razumeju identitet Mesije, jer su sva njihova verska nastojanja bila zasnovana na nekom ličnom cilju koji su želeli da ispune. I to me dovodi do moje poslednje tačke. A to je, zašto bi neko trebao da bude zainteresovan za Mesiju? Prečesto se evanđelje predstavlja kao način dođite k njemu i on će to uraditi. Dođite k njemu i on će vam dati. Dođite do njega i rešit će vaše probleme. Ali ono što vide u ovom odlomku pisma je neko poput Levija koji je došao jer je razumeo. Verovatno je bio veoma bogat čovjek, imao je posao, imao je položaj, mogao bi imati sve što poželi sa fizičkog stanovišta. Imao je i prijatelje, bilo je i drugih poreznika, verovatno se povezao sa rimskim zvaničnicima i rimskim vojnicima, ali znate šta? Nije imao zajedništvo, druženje Božijeg naroda. A kada mu se pružila prilika da odgovori na Mesijin poziv, šta je on učinio? Za jednu minutu je odmah odgovorio, reagovao. Ne zato što je tražio
ništa drugo osim intimnosti sa Mesijom, prisnosti, one koju je Božije carstvo donelo. On je želeo da bude deo te proslave svadbene. I to je ono što se mi moramo pitati svaki dan. Nekoliko puta, kako u ovom odeljku, tako i pre nekoliko nedelja kada je Mesija također išao tom istom lokacijom, a on je razgovarao sa pojedincima i rekao, sledi me, i oni su sledili. Ne zbog onoga što su mislili da će dobiti, već koga slede. I tada postaje zanimljivo. Nekada tražimo šta možemo dobiti, već kome možemo prići, kog možemo sa kim možemo da budemo, sa kojim možemo da služimo, i to je privilegija, baš kao što su i ovi svatovi, imamo privilegiju da pripremimo nešto i pozvani smo u njegovu službu kako bismo pripremili stvari za Božje carstvo. A sljedeće nedelje ćemo gledati odlomak koji govori o neophodnosti promjene, ali i o promjeni u pravim uslovima. Vidite, često kada je neko očajan poput Levija, kada mu je data prilika da je sledi, on je krenuo za tom prilikom, ali moramo biti veoma oprezni, jer nisu sve promjene dobre promjene. Moramo imati biblijsku perspektivu, način razmišljanja kako bismo se promijenili na način koji će proizvesti upravo ono o čemu ćemo naučiti sljedeće nedelje, a to je vino. Vino je u pismu sinonim za nekoliko različitih stvari, od kojih je jedna radost, i to tek kada odgovorimo na Mesijinu istinu. Tek kada ga gledamo u poslušnosti i sledimo ga, tek tada ćemo biti izdvojeni kako bismo mogli da proizvodimo plodove i te plodove koje će biti za izvor radosti. Šta je apostol Pavle rekao? Govori o tome kako je znao tajnu biti zadovoljan u bilo kojoj situaciji. Rekao je da zna biti zadovoljan u svemu. Znao je biti zadovoljan kad mu nedostaje svega, jer je bio siguran u svoju intimnu vezu sa Mesijom i nije se fokusirao na stvari ovoga doba, već je gledao u budućnost. Shvatio je da pitanje i teškoće, zapravo patnje i teškoće ovog sveta, nisu dostojne da se uporede sa slavom koju ćemo imati. I postaćemo, kakvi ćemo postati u Carstvu Božijem, kroz zadovoljstvo jedne osobe, a to je Mesije i njegovog dela Ješue. Mesija je ovdje ljudima, grešnicima, onima koji naplaćuju porez, pružio odličnu priliku za promjenu. I oni su odgovorili. Pitanje je ovo. Kada vam se pruži prilika, da li ćete odgovoriti ili ćete gledati sa prezirom, kritikom, sa nedostatkom razumevanja blagoslova koje vam Bog nudi u konkretnim odnosima sa svojim jedinom rođenim sinom, Mesijom, Ješuom. The Messiah, Yeshua. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sljedeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Ješui, dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.